Tokom boravka vlade u Nišu sa ministrom prosvete sastanke su održali predstavnici uprave za obrazovanje, školske uprave i gradski većnik resorno zadužen za obrazovanje. Ministar je obišao više niških škola i univerzitet. Izneti su mu predlozi za izmenu zakona o predškolskom vaspitanju, problem besplatnog prevoza učenika koji žive u jednoj opštini, a nastavu pohađaju u drugoj. Uprava za obrazovanje ministru je predočila da se nastava u pojedinim školama odvija u otežanim uslovima. Tako da se kaže ministar na licu mesta uverio da je nama potrebna pomoć, da tu pomoć očekujemo i kao lokalna samouprava i kao ljudi, jer svima nama je, i ministar se u tome složio sa mnom, na prvom mestu bezbednost dece. Tako da mislim da ćemo u nekom narednom periodu moći da očekujemo i finansijsku podršku i pomoć od strane Republike. U kolikoj meri, ja to sada ne mogu da kažem, ali smo učinili sve da tu priliku i boravak predstavnika vlade Republike Srbije iskoristimo zaista na najbolji mogući način. Ne samo da predstavimo sve u idealnom svetlu, jer kad se svetlo ugase, mi se svi suočimo sa realnošću, a ta realnost ume da bude bolna, pa smo u skladu sa tim zaista predočili ministru sve situacije. Ministar Mladen Šarčević je najavio da će češće dolaziti u Niš i da će pružiti podršku Upravi za obrazovanje u realizaciji projekata i ideja koje imaju za cilj bolji kvalitet nastave i povećanje bezbednosti u školama. Preko Kancelarije za javna ulaganja u Beogradu, to je telo vlade Republike Srbije, mi smo iskoristili mogućnost i već aplicirali za par škola, tako da od ove kancelarije očekujemo povratnu informaciju. Ministar je zaista bio oduševljen što smo reagovali, što smo se obratili i što su svi ti postupci u toku, što znači da su u razmatranju i da možemo očekivati i neke pozitivne informacije od strane ove kancelarije tokom sledeće godine, i potvrdio nam je da to jeste prava adresa, ali da ćemo svakako moći uvek da se obratimo ministarstvu. Ministar prosvete održao je sastanak i sa direktorima osnovnih i srednjih škola i predškolske ustanove, i to je bila prilika da direktori ministru predoče ostvarene rezultate, ali i probleme u svojim školama. Pomoć ministarstva neće izostati.